Radni dan žena na selu počinje već od svitanja. Podrazumeva obaveze oko ukućana, domaćih životinja, rad u bašti i polju. Za uzvrat nema sigurnog primanja, nema određenog radnog vremena, jer se obaveze jedna za drugom nižu ceo dan. One su prave heroine i predstavljaju stup porodice u punom smislu. Žena jeste stup porodice, kako naši kažu da tri čoška drži žena, a samo jedan čovek. I to je, znači, sama reč govori da žena ima jako puno obaveza, ne samo na njivi, u bašti i u kući i sa decom i uopšte, znači, u održavanju higijene u domaćinstvu i kuvanju, i tako da je ona zaposlena po ceo dan. Zato kažemo da nema neko određeno radno vreme, zato što mora da bude svugde. Nema tu sad muških i ženskih poslova, žena uglavnom poklapa puno muških poslova, iako nekada, a još i danas, neki muškarci neće da prihvataju neke ženske poslove, kao na primjer usisavanje ili čuvanje dece ili oko dece, dok ima sad to naše vreme, sad modernije, gde su mladi bračni parovi, da su to i muškarci, tate prihvatili, a nekada toga nije bilo. Neizvesna egzistencija najčešći je razlog odlaska žena sa sela u potrazi za mesečnim primanjem, smatra naša sagovornica. Veliki problem je u tome što je to sve veći deo, sve pod vedrim nebom, ono što mi radimo na selu i uopšte žene. Znači, radimo od proleća ranog, sve puno poslova ima, preko leta isto, em kopanje, branje voća, mora se to i prodati, ići i na pijacu, i tako da je problem da li će to stići za prodaju, da li će stići neki novac da bi se normalno moglo živjeti. A nažalost, eto, ove godine smo imali jako lošu godinu i naradile su se sve žene i u baštama i u branju voća, i došao je i let i ona oluja, i normalno da se to nije sve isplatilo koliko je tu truda uloženo. Tako da se mnoge žene boje upravo toga da žive na selu, jer nemaju neku sigurnost da se budžet u porodici bude dovoljno novca za sve što je potrebno za plaćanje računa, posebno u današnje vreme za decu. I tu treba, znači, da mnoge zato žele da idu iz sela, da se zaposle, da rade, da stupe u radni odnos. Ipak, život na selu ima svoje prednosti. Prednost je u tome što živi u jednom zdravoj okolini, na svežem vazduhu, prostor prostran, znači to je jedna, i deca imaju gde da se igraju, da su na svežem vazduhu, da su što manje na društvenim mrežama u današnje vreme, znači to je prednost velika. Na pitanje da li je seoska žena danas adekvatno vrednovana u društvu, Nevenka Bobalj odgovara. Pa ja mislim da nije. Još uvek nije, uvek se nekako, ona je žena, ona ne radi to, ona ne može to, međutim to nije tako, mnoge su se već dokazale da mogu, i ono znači što svi muškarci mogu da odrade, mnoge odrade, ali mislim treba se ipak boriti, ne treba se izdvajati i pomiriti se s tim, nego uvek treba imati svoje ja to mogu i hoću i ja ću to odraditi. Nevenka Bobalj odrasla je i živi u Bikić Dolu već skoro 70 godina. Završila je višu pedagošku školu i primjer je savremene, pametne, vredne i odvažne žene. Uključena je u društveni život, predsjednica je Udruženja žena u selu i tvrdi da uz dobru organizaciju žena može značajno doprineti svojoj sredini, ali i poboljšanju ličnog položaja.